Niko! Niko! Janje. Gdje idemo? A? Ko idemo? Puši kurac, ma idemo. Mogu da vidim. Samo ne. Vidit ćeš ti ko je piška. Šta ću? Šta ću? Kom ću to pokazat? Mome šefu. Aha. Mome šefu Tomislavu Jerković. Budi siguran. Vi pregačite i to brisači. To je moja pregača. Pa ja znam. Da. Ja, moment, majke, moraš, ovo ti se ne može prepričati. Ajmo. Dođi vidi ovo, majke. Daj ne snimaj Jodare, bok te jebe. Daj jebate, odjebi snimu.